U emisiji Dodatna ljubav predstavit ćemo vam drugi sajam kolekcionarstva koji je održan u Jagodinskoj hali sportova. Ove godine brojni kolekcionari iz raznih krajeva Srbije predstavili su ljubiteljima starih predmeta svoje kolekcije novčića, papirnog novca, ordenja, maraka, razglednica, značaka, oruđa, nakita i raznih dekorativnih predmeta. Bavim se notofilijom. Notofilija je inače deo numizmatike koje se usko, za razliku od numizmatike koje obuhvata veći opseg kolekcionarstva, notofilija se bavi isključivo papirom. Moje usmjerenje je da sam ja zaljubljenik u inostrani papir iz celog sveta. Obično pitamo ljude koji se bave kolekcionarstvom kako su krenuli to da rade. Jel možete vi nama da kažete zašto baš notofilije i zašto baš taj strani papir, kako ste rekli? Pa zapravo moji početci sežu od prvog novčića kojeg sam našao na ulici. To bio kovani novac. Kovani novac. Prvi kovani novac je moj početak, pa samim tim onda skupljam sve više i više kovanog novca i onda se u jednom trenutku upoznajem sa stranim papirom, koji mi u trenutku deluje interesantniji, zanimljiviji, slikovitiji i nekako bogatiji duhom i svom ponudom koje može u njemu da se vidi. Onda napuštam kovanice i prelazim isključivo na papir i jedno drugo vuče. Sada sam vlasnik malo veće kolekcije novčanica iz svih krajeva sveta. Razgovarajući inače sa kolekcionarima, filatelistima i ljudima koji se bave numizmatikom, znači koji čuvaju taj, prikupljaju taj kovani novac, oni kažu da postoji velika ljubav prema tome. Kada se krene, onda sve više i više, upoznaju se neki novi ljudi, krene razmena pa i kupovina predmeta koji se čuvaju. Kako vi to radite? Šta je svrha onoga vaše kolekcionarstva? Ukoliko nema ljubavi, nema potencijala za bavljenje kolekcionarstva. Sa ljubavlju, sa bavljenjem kolekcionarstva dolazi, kao što ste rekli, do razmene iskustva, razmene materijala, pa u jednom trenutku i do prodaje. Ali ukoliko nema ljubavi, da se počne sa nečim, da se zainteresuje za nešto, tu nema ni zarade koje dolaze. Recite mi, iz koje zemlje najdalje novčanica koju imate, papirna novčanica, iz kog perioda? Pitanje je sa istoga ili zapada? Može i sa istoka i sa zapada. Sa istoka mi je Novi Zeland, sa zapada mi je... Pa da se udaljim, ajde neka ide do uskršnjeg ostrava, odnosno do Rapa Nuija. I kako ste došli do tih novčanica? Razmenom sa kolegama iz inostranstva. Na koji način vi to radite? Preko sada internet dostupan, ranije je to bilo mnogo teže, sada možda mnogo lakše, ali tako? Sada je puno lakše upoznati ljude preko interneta, sresti isto mišljenike i sa njima krenuti u dogovor. Ja sam sada nešto uzo i toliko sam presretan, a nije od zlata. Nemojte, nije zlata sve što si ja, molim vas. A uzo sam, znači,
dve predivne srpske raznice iz perioda Prvog svetskog rata i ovaj propagandni materijal austrijski. Eto, to je čuvena raznica. Da, to je čuvena raznica. To je englesko izdanje, pogledajte. Mi smo najstariji narod na svetu. Je. To je naša Srbija. I ovaj, kažem, znači, filatelija, numizmatika, evo, dole gospoda prodaju čak i nakit po nekim pristupačnim cenama, nakit, moderan nakit. Neke stvari ovaj, ne možemo da ih se lako odreknemo i zato oni imaju višu cenu. To ne znači da su oni ekstremno skupe na tržištu. A neke stvari, evo sad u šali mi rekao, ako me budeš dalje nervirao, poklonit ću ti retku razlinicu. Rekli ste, pominjete tu razlinicu koja je srpska razlinica rađena u Engleskoj. Je li ono što čuvaju kolekcionari, zapravo čuvanje tradicije jednog naroda? Ja jednostavno da vam kažem, ja imam skoro 200 razlinica Niš. To je jedna istorija još od odlaska Turaka, pa eto ja na primjer to radim. Drugi skupljaju opticaja novac koji je bio u tom periodu, da se razumemo, znači ide kneževina, pa ide neka kraljevina, pa smena ovaj, kraljevstva između Brenovića i Karađorđevića, pa okupacije, pa znači svačega tu ima. O, neko voli militariju, obožavam iransku umetnost. Pokaži lepotu iranske umetnosti. Evo, pogledajte jedan iranski rad. To vam je znači privezak od alpake, vrednost nula. Ali ovako... Lepota i raritetnost kao tako. Jest. Znači, unutra je čuveni afganistanski tirkiz, pa karneol, pa mesing, pa jedna fasovanje specijalno. Znate šta, ovo je strašan neki kujundžija s početkom Prvog svjetskog rata, je li tako? Apsolutno. Da pitam stariju kolegu da ne pogrešim. Vidim da imate i novčiće i neki nakit. Šta je ono što vi kao neko ko skuplja razglednice, kažete iz tog perioda, ovaj, dalekog, šta je ono što je najvrednije što imate i na osnovu čega ste vi ocenili vrednost ili neko drugi procenjuje tu vrednost? Kako se procenjuje vrednost u kolekcionarstvu? Procenjuje prema očuvanosti, da li je putovala, ispravan pečat, da li uopšte nije oštećena, znači mora bude ovako štemplu, i ovaj, koliko je retka, ali retka i ovde i u inostranstvu, ne samo ovde. I to je veoma lako kada dugo nešto radite, to je nalet adrenalina, osetite odmah, evo i on zna, ne treba mu katalog, mada je pročitao milijardu kataloga, to je neka draž, nešto što vas znači vuče, što u toj gomili kad protrčite, vratite se tri koraka nazad i vidite, aha, to je to. E sad, cena. Jednu sad nam kaže, u početku, gledate da prođete što jeftinije. Ljubiteljska cena. Ja. Ako ideš na gore, tebi uopšte, na primer, uštediš 50 evra, staviš u džep i znaš, samo daj Bože da je doneo nešto lepo. Čim kaže doneo nešto lepo, završeno. Evo ovde vidimo zanimljivu kolekciju oružja, eto tog nekog mačeva, noževa. Kada ste vi krenuli to da radite i zašto baš ova vrsta kolekcionarstva? Pa šta da vam kažem, ja sam 20 godina kolekcionar i u suštini skoro svih 20 godina kolekcioniram hladno formacijsko oružje. Nešto sitno je opremu, šlemove i tako dalje, ali u suštini sam vezan za hladno formacijsko naoružanje. U suštini me najviše interesuje Kneževina i Kraljevina Srbija, sve negde do perioda Kraljevine Jugoslavije, odnosno naša ta neka istorija novija. Krenuli ste pre 20 godina, šta je to prvo što ste vi uzeli i šta, zbog čega ste krenuli da i dalje nabavljate to hladno oružje? Je upravo ovakvog tipa došao kod mene i to je poklon mog druga iz osnovne škole, ruski bajonet Berdan. Posle njega je krenulo sve ostalo po redu.
I gde nabavljate sve ovo? Veći deo nabavljam u Srbiji, razmenom, kupovinom i tako dalje. Ako je lepo, nije skupo, je li tako? A šta vi kažete? Oni najređi komadi ili oni koji su pravljeni u vrlo malom broju. U mom slučaju i u mojoj kolekciji najskuplji je jugoslovenski bajonet M24ČK. Rekli ste ovo je ruski bajonet, šta još imate, a da nije vezano, da nije iz Srbije, ili imate tog stranog nekog? Turski bajoneti, imam, ajde naše jugoslovenske, imam austro-ugarsko oružje, francuski kosir, francuski šlem. Danas su kolekcionari u nekoj prednosti zato što postoji internet pa mogu i na taj način da razmenjuju. Vi kad ste kretali toga nije bilo. Bili su sajmovi, druženja, razgovori, upućivanje na neko ko ima nešto. Kako ste vi nabavljali tada? Tako, druženjem sa starijim i iskusnim kolegama. Sada trenutno uz dosta literature i interneta ostatak obuke vršim sam sebi. Mnogi kažu da kolekcionari čuvaju tradiciju. Kad se čuva tradicija, poznaje se i istorija. Jel možemo tako da kažemo? Koliko vi dobro poznajete i srpsku istoriju? Pa mogu da kažem da je poznajem jako dobro. U suštini svaki bajonet po godini znam i u kojoj je bici korišćen i u kom ratu. I koji period istorije srpske volite? Pa upravo taj koji sam rekao, period osamostaljenja Kneževine Srbije, odcepljenja, odnosno oslobođenja od Turaka, pa do perioda Kraljevine Jugoslavije. Manifestacije na kojima kolekcionari izlažu ono što skupljaju su značajne, ne samo zbog publike koja dođe da vidi ili da nešto kupi i da uživa u onome što ste izložili, nego i za vašu razmenu iskustava. Kako je danas bilo u Jagodini? Pa evo vidite sami, bilo je dosta kolekcionara, bilo je i posetioca građana koji su došli da vide šta sve nudimo u prodaji, u razmeni. Tako da ja sam zadovoljan. Ovo je drugi jagodinski sajam, lepo posećen, interesantno je bilo, bilo je svega i svačega od kolekcionarskih stvari, tako da... Šta ste vi ovde, vidim papirni novac, razglednice, tu i kovani novac, neke značke, šta je ono što ste vi ovde doneli da pokažete i šta je po vašem mišljenju najzanimljivije, šta vi kao kolekcionar cenite? Ja sam kolekcionar metalnog i papirnog novca Srbije i Jugoslavije i isto tako i starih razglednica Ćuprije, tako da imam dosta toga u kolekciji, a ovo su sve viškovi koje sam nabavljao ili kupovao ili razmenjivao sa drugim kolekcionarima i eto nudim, to su sve viškovi koje nudim ili u zameni ili u prodaji, tako da... Svakog kolekcionara novinar voli da pita šta je to najdragocenije što ima u svojoj kolekciji. Meni je dragoceno sve. Čak i ona novčanica koja je stara i pocepana ima neku svoju istoriju i ima neku svoju vrednost. Baš te nove novčanice su nove novčanice. I zna se. To je izašlo iz štamparije, nigde nije bilo, nigde nije prolazilo kroz ruke naroda. A ono što je prošlo, što je narod upotrebljavao, to je i vredno. Tako da su stare stvari, baš se tako zove, stare stvari koje su bile u opticaju, koje su radile, razglednice koje su putovale, koje imaju pečat, koje imaju poštansku markicu, one su vredne. Vredno je i ostalo. Svako ima svoj način zbog čega i šta skuplja. Neko skuplja nove, neko skuplja stare, neko skuplja poništene razglednice, neko skuplja one koje nisu bile u opticaju, koje nisu putovale, tako da nema pravila. Kod kolekcionara nema pravila. Kolekcionari imaju svoju dodatnu ljubav, to jeste kolekcionarstvo, bez obzira na to šta skupljaju. Kada ste vi počeli da se bavite kolekcionarstvom? Mi smo nekada kao deca skupljali, ja sam skupljao sličice fudbalera, životinsko carstvo, zemlje i gradove sveta, klikere, poštanske markice dok sam bio dečkić. Sad, pored ovog kolekcionarstva, bavim se i kaktusima i to mi je, na primjer, jedan od hobija. Eto, sakupljam i to. A ovo sam relativno kasno počeo. Prvo sam sakupljao poštanske markice, međutim, vidio sam je da je to mnogo široko, da to mnogo teško da se sakupi čak i Srbije i Jugoslavija i onda sam se opredelio za metalni i papirnati novac Srbije i Jugoslavije. I razglednice Ćuprije, pošto ih relativno nema toliko, može da se sakupi dosta toga. Tako da je to to. Vidim da ovde imate i razglednice bivše Jugoslavije iz Beograda i Srbije, Vojvodine.
Na koji način ste dolazili do ovih slika, razglednica? Dosta toga sam kupio preko interneta. Postoje kupoprodajne grupe gde se to može kupiti. Na Limundu, na Kupujem, Prodajem. Dosta toga sam kupio i na sajmovima, a dosta toga sam i menjao sa kolekcionarima. Nešto postoji što ja ne želim, pa što si mi se ne sviđa i onda, eto, na sajmu dođemo i dosta toga se razmeni na sajmu. Pre nego što se kupi, pre nego što se proda. Tako da većina toga se, znači, nabavlja, eto tako. Ili imate sada neku želju da biste nabavili neku razglednicu ili nešto od novca? Pa gledajte, uvek postoje želje, ne može sve nikad da se sakupi. Razglednice, bilo koju, evo imam i duplikate, i kad god naletim na internet neku ćuprisku interesantnu, iako imam u kolekciji, ako je ona malo bolja, ako je malo lepše očuvana, ako ima lepu poštansku markicu, kupim je, isto tako i novčanici. Postoje razni kvaliteti očuvanosti, tako da mahom sakupljam unc komade, znači one dobro sačuvane. Ali ako nema tih, kupim i lošije, koje su, evo kao što vidite i ovde, koje su malo loše kvaliteta, pa se to na sajmu ili proda ili zameni, kupi se malo bolje i malo lepše i to je to. Sajam je bio vremeplov kroz istoriju i tradiciju srpskog naroda. Organizatori sajma iz Udruženja kolekcionara Jagodina zadovoljni su i odzivom sakupljača antikviteta i posetilaca. Kažu i da je važno da ljudi kojima je hobi sakupljanje starih predmeta imaju kome da se obrate kada je kolekcionarstvo u pitanju i da razmenjuju iskustva. U planu je organizovanje još jednog sajma u ovoj godini na jesen. Ovo je drugi sajam koje udruženje organizuje, ali ono o čemu smo pričali kad sam došla jeste čuvanje istorije i tradicije. Svi kolekcionari sa kojima sam razgovarala kažu da dobro poznaju istoriju i da je i ovaj sajam kao i svi prethodni, pa i vaš prethodni, dobar način čuvanja istorije i tradicije. Pa naravno, ja pošteno da vam kažem, ja dok nisam počeo da se bavim kolekcionarstvom, a bavim se sakupljenjem papirnatog novca i to mi se dopalo u početku, nisam to baš shvatio kao kako treba da kažem, ali vremenom kako uđete u celu priču, onda počinjete da pratite istoriju, kad je nastao novac, kad se menja državno uređenje, koji su simboli na novčanicama, tačno se vidi prelazak recimo iz monarhije u komunizam i znači, tako da sam vremenom, mogu da kažem, postao dobar znalac kad je istorija u pitanju, kad su godine u pitanju i tako. Znači. Kao predsjednik udruženja, vi ćete sada reći gledocima i emisije Dodatna ljubav, čime se bavi zapravo, kakav je statut vašeg udruženja i šta je to, koja je to osnova na kojoj vi radite i zasnivate udruženje?
Pa da vam kažem nešto, udruženje kolekcionara pre svega radi na očuvanju kulturnih baština našeg grada, naše zemlje, ali mi pored tih nekih aktivnosti kolekcionarstva mi imamo i druge stvari koje radimo, odnosno čime se bavimo. Znači, organizujemo humanitarne akcije, zatim književne večeri i sve što ima, što je vezano za istoriju, znači nas, nama je to veoma bitno i veoma nam znači. Mi smo dobili zahvalnicu muzeja, zavičajnog muzeja našeg, zbog mi smo neke stvari donirali i što se kaže, kolekciju muzeja smo povećali. Ove godine na sajmu imate goste, vaše kolege iz Beograda, iz Gornjeg Milanovca, Ćuprije, Niša, Leskovca. Došli su ljudi koji se bave različitim skupljanjem različitih predmeta, od novca do plaketa, evo vidimo akcija. Uspeli ste da, evo sada, i verujem da vam je drago, uspeli ste da okupite ljude, da konačno posle korone imate ovako uživo jednu zanimljivu manifestaciju. U meni puno srce, pošteno nisam očekivao ovoliki odziv, baš upravo zbog toga, mislim, dugo je trajala pandemija, sve nas je omelo, malo smo stali. Ja sam prezadovoljan kako je ovo proteklo, ali već u najavi imamo, znači, jesenji sajam kolekcionarstva koji će da bude, ako ne duplo, onda sigurno mnogo više posećen nego ovaj, kako sa izlagačima, tako i sa ljudima koji posećuju i koji kupuju stvari. Samo da kažem da sajam kao sajam, tu znači dolaze ljudi koji nešto kupuju, ali postoje i naši građani, na primjer, koji bi imaju nešto što bi kolekcionarima bilo zanimljivo, a njima to ne smeta, stojim tamo negdje, pravim gužvu u uglu nekom, tako da oni mogu da dođu da ponude kolekcionarima koji ovdje izlažu svoje, te svoje predmete. Pomenuli ste to, ali možemo i da kažemo da sigurno mogu i, ako znaju i članovi udruženja i članovim udruženja, pa i vašem udruženju, da ponude ono što imaju. Naravno, oni mogu da ponude. Mi smo tu procenu koliko šta to radimo besplatno. To smo već imali takve neke, neku saradnju sa građanima, tako da to samo treba da se nastavi i da se produbi ta saradnja. Znači, nikako, sa građanima Jagodine, naravno, svako može da bude član našeg udruženja i da se uključi u sve naše akcije. Dejane, imate zanimljivu kolekciju i novčića, i ordenja, i plaketa, i papirnog novca, i srebrnine, što se kaže. Je li to neka vaša dodatna ljubav, baš to, numizmatika? Dugi niz godina se bavim sa tim. Sad zadnjih godina sam intenzivirao, pošto radim uvoz nakita iz inostranstva, srebrnog nakita, i onda mi je ovo hobi koji popunjavam sa onim što radim. Spojio sam lepo i korisno. Imate zanimljivu kolekciju srebrnjaka, zanimljivu kolekciju ordenja. Jel možete da nam kažete nešto baš o ovom ordenju koje nemamo svaki put priliku da vidimo ovako sem u muzejima? Orden je imao period na knjaževine Srbije do zadnjih ordena Savezne Republike Jugoslavije. Kao što vidite, na primjer, ovo je orden iz knjaževine Srbije, Kraljevina Srbija, period između dva rata. Zatim ovdje imate komunističke, da kažemo, pretres 5. i 4. Zatim ovaj, na primjer, konkretno, je Milošević, Milošević predio SRJ za bezbednost Srbije, ovo što može se vidi koji je to. Znači, to su zastupljeni svi periodi, od knjaževine Srbije, kraljevine Srbije, kraljevine Jugoslavije, do komunističke i SRJ. Na koji način dolazite do komada koje izlažete i koje razmenjujete kasnije? Ajde da kažem, da budem malo neskroman, poznat sam u tim krugovima i onda ljudi meni to nude, ja tražim da kupim kad vidim na internetu i to je to. U numizmatici imate više klasa, od dobre do izvaredne. I onda neko vidi cenu za izvaredan komad, a njegov je katastrofalno loš. A onda traži cenu kao da je dobar.
internet i eBay, na primjer, daju jako da zbune ljudi. Budu nerealni u procenama i kad mu kažete nešto da nešto vredi 100 evra, a on vidio 1.500, on ispada te prevarant. Narod nije edukovan dovoljno u tome i onda što vidi najskuplju cenu toliko traži. A na eBayu može tražiti cenu koju hoćete. I kada vi razmenjujete ili kupujete komade ordenja ili ovih srebrnjaka ili nakita ili kako ste tamo rekli plaketa, kako, pošto ste već poznati, imate iskustvo, kako, na koji način procenjujete vrednost toga što ćete da kupite ili da prodate? Prvo, postoje katalozi. Dugo 30 godina rada mora da da nešto, zatim konsultacije sa kolegama, na sve načine. Trudim se da bude realan i u kupovini i u prodaju. Jel možete da mi kažete koliko su ovi sajmovi značajni za kolekcionare u smislu razmene iskustava i da li vi kao kolekcionar iskusni često posećujete sajmove? Da, značajni su. Prvo da se vidimo, posle ove korone i posle svega ovoga, dve, tri godine nije bilo skoro ničega, bilo zatvoreni i sad znači da se vidimo, razmjerimo iskustva, nešto kupimo za kolekciju i sve ostalo. Prvenstveno sajmovi služe da se rešimo nekih viškova koje svi imamo nagomilane i to im je glavni motiv su ti sajmovi. Darko, ovdje imate veliku kolekciju onoga što ste vi skupljali, što ste sada izložili na sajmu. A kako ste vi postali kolekcionar? Pa eto, igrom slučaja. Od sitnih predmeta, ljubav oko novčanica, značaka, oznaka i tako. Onda se to proširilo, pa višak na sajmove menjaš jeftinije za skuplje i tako. I kakav je današnji sajam? Pa u principu je dobar, dobar. Šta ste sve danas ovdje željeli da pokažete? Vidim satove, to me zanimalo. Vojne oznake, značke, stari novac, čilibar, ogrlici i tako. Kako ste dolazili do ovih džepnih satova? Pa uglavnom po buvljacima ili ovako iz privatnih kuća i tako. Šta je to najvrednije kod tih džepnih satova? Pa marke, Omega, Longines, Schaffhausen, kako je stanje cifera, kako su očuvani i tako. Jel dolazi neko ko želi da ima džepni sat, baš da zna da vi, da vi imate kolekciju i da baš želi takav neki sat? Naravno, naravno, naravno. Mi se znamo svi u Srbiji privatno, ovako preko oglasa, naravno. I kod kuće i na sajmovima dolaze, dolaze. Sajmovi jesu dobra prilika za razmenu iskustava i za razmenu i kupovinu, prodaju onih kolekcionarskih predmeta. A šta je to što imate želju da nabavite možda? Pa ništa konkretno, možda još par novčanica nekih naših, ali uglavnom imam sve u svojoj kolekciji privatnoj. Ovo je samo višak ovdje koji je manje vredan i meni manje bitan. Vidimo ovdje jedan avan, pa onda nožiće, različite. Iz kog perioda su ovi svi noževi koji imate? Avan je recimo iz 1825. Nožić je oko 1930. godina. Nemački, lovački i tako. Satovi su oko 1900. godine, uglavnom stotinak, 120 godina, stari predmet. A ove značke? A značke su novije, fudbalske, sportske i tako, 70. 80. godine. A novac kako nabavljate? Isključivo ovaj papirni ili kovani novac? Kovani novac je samo za sebe, nemam ga ovdje, a papirni novac evo, imam iz Kraljevine, iz doba komunizma, SFRJ. Neke viškove, inače se ja bavim kolekcionarstvom i numizmatikom. To mi je glavna tema. Sakupljam malo i kraljevinu, kokarde, kalendare, tako po neke sitnice za sebe. Ilić Milorad je sekretar udruženja kolekcionara u Jagodini i jedan od organizatora ovogodišnje manifestacije, druge po redu. I mogu da vam kažem, Mišo, da vaše kolege koje su došle iz Ćuprije, iz Paraćina, Kragujevca, Niša, Leskovca, kažu da su se danas lepo proveli u Jagodini, da su ostvarili dobre iskustva i da im je bilo prijatno posle ove dve godine. Dobre kontakte pre svega između kolekcionara, što je najbitnije. Sajmovi jesu prilika za to smo već i razgovarali. Kako vi ocenjujete ovogodišnji sajam?
Ovogodišnji sajam koji je prvi, mi planiramo još jedan po statutu, je dobro prošao. Imali smo između 30 i 40 izlagača, preko 200 ljudi je prošlo kroz sajam. Vi ste se opet ovde pokazali svojom filatelijom, svojim markama, ali ono evo što sam videla jesu razglednice koje ja nisam videla kad smo i emisiju radili. Ajde da kažemo nešto o tome. Znaju vas kao filatelistu, ali evo ovim razglednicama malo da pričamo. Razglednice su deo filatelije, dobre razglednice. Mene najviše interesuju razglednice iz Prvog svjetskog rata, dopisne karte iz Prvog svjetskog rata, mada imam i iz Kraljevine Srbije. A ove razglednice sa likovima žena, šta je, to je nešto zanimljivo? To su razglednice iz Kraljevine Srbije, uglavnom. Mislim da nisu štampa Srbije. Tad se u to vreme koristile razglednice iz Francuske, Austrije, odakle se stiglo, ali bitno je da je marka pozadi iz Kraljevine Srbije. Bitno za razglednicu, ono čega se sećam da ste kazali, jeste marka, pečat, i razglednica jeste žig, zapravo razglednica jeste valjana i filatelistički vredna. Filatelistička, kao filatelistička celina, neophodno je da ima sve te uslove koje ste nabrojali. Koliko ste ovde izložili svog bogatog materijala kog imate? Pa nešto, malo tu čisto da se vidi, čisto za razmenu, nešto je bilo malo prodaje, ali više razmena je bila. I vrlo kvalitetna i vrlo uspešna. Da. Vaše kolege koje se bave skupljanjem novčića, papirnog novca, evo videli smo i ovaj nakita, plaketa, ordenja, kažu da im je bilo ovde dobro. I uglavnom se baziraju na skupljanju predmeta koji su iz doba kneževine i kraljevine i do kraljevine, recimo, Jugoslavije otprilike. To je nešto što ste i vi nama pričali kada smo razgovarali o filateliji, da je taj period dosta bogat i istorijski vrlo važan za kolekcionare. Pa za kolekcionare je najbitnije... Znate, naša istorija, razumete? I kroz kolekcionarstvo je upotpunjujemo i upotpunjujemo svoje saznanje. Filatelija kao kolekcionarstvo, širi vidik. Isto i numizmatika, isto i... Meni je samo žao što sam ja bio ovde jedini filatelista, recimo. Sad su ovde bili numizmatičari, ljudi koji sakupljaju militariju i slično. Papire. Videli smo i jedan čovjek je došao sa divnom kolekcijom akcija iz doba Kraljevine. Eto i to smo videli na sajmu da se skupio. Da, izuzetno, gledao sam. Imao sam prilike da obiđem ceo sajam i bilo je izuzetnih izložaka. Rekli ste da planirate i novi sajam, a ovde u Jagodini, ali nešto što je uskoro... Gde možete vi ponovo da se okupite negde u Srbiji? Pa ne znam sad plan, kakav je plan za Srbiju, ali mi smo uglavnom vezani za centralnu Srbiju tu, pa ćemo vidjeti nešto u Svilajncu da bude, a naš će verovatno da bude krajem avgusta ili početkom septembra, već ćemo dogovoriti to na Skupštini. Čuli smo da građani mogu da se jave vašem udruženju koliko imaju neki predmet, žele da im procenite, da možda nešto razmene, poklone, prodaju, kupe. Radimo besplatnu procenu svima, učlanjujemo kolekcionare svih domena. Verujte da imamo kolekcionare starih mobilnih telefona. Eto, znači, to vam sve govori. A izuzetne stvari vezane za istoriju Jagodine poklanjamo muzeju. Braco, ovde imate srebrnjake, značke, ordenje, čilibar, stare značke, stare stvari, predmete, akcije, bančine, filateliju, numizmatiku, tako su, svega pomalo. Znate šta, videla sam ove akcije, zato sam došla do vas, jer videli smo i novčić i sve, ali eto, kako vi, odakle sad ta ljubav prema tome da baš skupljate te akcije i koja je najstarija koju imate? Pa ja skupljao sam te stare akcije i dolazio sam od drugih kolekcionara ili pak starih ljudi koji mi je ostajalo neke stvari i dokumenta
pre rata. I tako sam dolazio do njih. Inače, je vrlo interesantno skupljati te radne akcije, jer to su razne banke, razne podneblja. Ja konkretno skupljam samo Srbiju. I to je neki dokaz vremena, dokaz istorije naše, kako se nekad poslovalo, kako su i obični ljudi uzimali te akcije, a i bogataši kako su ulagali u to. Jel možete mi da nam kažete koliko su ovakvi sajmovi dobri za kolekcionare? Oni su odlični. Svaki grad praktikuje sad, premda nas je malo ovih par godina korona pomela, ali praktikujemo da bar u jednom godišnjem dobu organizujemo. Onda tu je, osim Beograda, Novog Sada, Subotica, oni veliki sajmovi gde su, organizuje se u Kragujevcu redovno, ovde u Jagodini, nekad je bilo u Ćupriji, sad su oni nešto presti, Petrovac na Mlavi i tako. To je dobro, skupio se, iz cijele Srbije se skupe kolekcionari, vide se, malo porazgovaraju, malo promene za mene robu koju imaju, nešto se i proda, a i dobro je za taj grad da ljudi vide neki dokaz istorije, dokaz prethodnih vremena kad su se toga sećali samo stari ljudi. I kolekcionari su dobri poznavaoci istorije. Uglavnom sam videla ove godine na sajmu ono što je izloženo da je iz perioda Kneževine i Kraljevine Srbije, Kraljevine Jugoslavije. To su neka vremena iz kojih ljudi skupljaju razne predmete. A zašto ste se vi naročito opredelili? Pa ja sam i počeo tako što mi je otac pokojni bio filatelista, posle toga značkaroš i numizmatičar, pa sam ja sve to nasledio i proširio sam kartofiliju, neke druge stvari, medalje ordenja i tako. A interesuje me sve što je staro, što je interesantno, što je, da kažem, lepo, ili je meni samo lepo to što je staro. A i korisno je za mlade, jer sve više i više odlaze nam stari članovi, a podmladak je slabo, slabo ga imamo, a trebalo bi da se to osobi, da se i oni, evo kao ovi, da se zainteresuju, pogledaju, nešto zavole i tako. Poznajete istoriju, to već znamo, i eto kažete da želite mlađima da prenesete to svoje neko iskustvo, ali i želju da skupljaju, da uče svoju istoriju, da čuvaju tradiciju, tako? Jer kroz kolekcionarstvo se mnogo uči o istoriji, uči se i o geografiji i sve pomalo kad ste vi svestran u tome, to je već nešto. Htjela sam još nešto da vas pitam. Postoji li nešto što vam je neko tražio da nabavite i da ste vi uspeli, a bilo je teško da se nabavi, da nabavite kao kolekcionar? Pa to su obično neka dokumenta iz mog grada. Svaki svoj grad, znate. Ja sam Kragujevčanin i onda sam čak i par godina za muzej nabavljao neka dokumenta od starih zanatlija, predratih, kafeđija pogotovo. Tu su i slike bile, i lične stvari nekih poznatih ličnosti i tako. Pa je uz malo veći trud i to se nabavilo.